Bravo. Počeli čak i ranije. Polako, polako, polako. Hajde! Bravo! Mami si da. Pa ne gledaš, ne, ima sina. Bezobrazan, bezobrazan gol. Bezobrazan gol. Za lobovog golmana. Sramota. Pa šta ti gledaš, majke? Više niko ne ometa, ne priti. Filipe, morat ćeš još jedan da daš da vidi majke. E, moje, Filipe. Bravo, Joko. Mama nije videla gol. Sve mu kaže da je to. Više nemoj da doneš. Tako je, mi to desam. Leđa! Pa, četvrti. Dobro, i sad su oni u vrhu. Sad su, da, ja mislim da su treći čak sad. Nije Busk. Ili je Busk treći, oni četvrti. Da, tako, tu negde. Da. Bravo.
nećeš toliko, bro. Aha, dobro. Pazi tvojih strana. Kako s te strane da ti dade, gdje ti živi? Ali pametno odigran slobodni udarac. Tačno su se sklonili da. I živog zida. Pa nisam vidio da su bili u živog zida. Znači, reagovali su na ovog prvog. Da. A ko je dao? Osmi, nije osmi. Onaj Bradonja tamo. Levo, tamo skroz posljednji. Levo krilo što je. Da, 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 da. Skroz onaj. Možeš prema golu da daš, taj ferš. Nema nikoga, da nema nikoga. Ti se Marija hvalila kako smo je zezali danas za ručkom. Ne. Pa mi pitamo gdje je Stefan, kaže sa drugom je na Savi. A rekao, dobro kad je sa drugom odesti, znači prva, rekao, pa je sve okej. Okay. Rekao, dok si prva, dobro je. Samo da je problem.
Gledaj Stefane Filipa. Sad je kasno. Dobra, prođe. Idi na gol. Bravo. Alo, crveni, bre. Crveni. A da. Mora crveni, poslednji čovek je. A dobro, mislim. Poslednji čovek. 4-2. 4-2, hvala. 4-1, pa 4-2. 5 minuta. 5 do 6 je počeo. Počeo ranije? Da, da. 10 minuta je bila pauza. No dobro, da polomija ne znam koliko. No dobro, ali. Čisto sve. Poslednji čovek, nema. Sve školski. Dobro, ali ga je izvuko napolje. Da, da. Da. Mogu da bude i penal. Za malo. Neće, nije ovo pozicija za dešnjaka. Može, ni ovo nije bilo za levaka, pa vidim. Mora, mora da napusti. Mora da napusti. Što kaže, samo da završi na tribinu. Prvi. Da, direkt. Zadnji igrač. Ovo je za njega ruši napadača. Automatski dobi. Još im veta. Sao veta stao. Sao veta. Sao veta zvaj. Juhuhu, daleko, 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 daleko. Ne može, ne može to. Sam, sam! Ajde sad, uj! Lepo golman. Lepo osjetio golman. A, Filipe, bez veze. Idi, Fit! Ako je? Odmah ga lebuj. Što nije dao gol. Što je dodao što nije dao gol? Da ćemo u 4 8 reći kući.
kaže da je slabo trenje. A vi i vidi. Da, da. Prošle polusezone, znaš kako? Da, da. Slabo trenje. Da li da je počeo da radi? Des! Heći, šta mo, imao si ga malo. Zađi odmah, da li gopa! Znaju. Filipe, zajebi golmana, šutiraju gol. Daleko je. Ne, ali tako vetar duva, ako može da ne gol. Znaš kako vetar duva. Pa to, da mu zanese. Kapitan Kikser. Ima puno. Ima još 25 minuta. Ha ha ha!
ako dođe, bit će svašta. Ovo će da dođe, da li će dođe za 5 ili za 10 minuta, će bude povuci po terniku. Ola baš nisu bliži. Dobro da je Lana i ovako izbrana. Pa da je Partizan ti. Osim toga ja nisam predložila uopšte da se ide. Sam ja predložila da se ide. Prošli tvoj ne. Cicipas. Boga mi, bit će napeto. Jedino ako se ovaj mali nije istrošio protiv Nadala. Kaže da je bio, ali kaže da je šestog bio to. Opasan, ja sam malo danas ono na preskoke gledao, ali dobar, dobar je bio. Napeto bilo. Ajde, držite se u četvrtak. Ja idem u sredu na Zlatibor, ja nisam tu. Aj, sudija svira i kraj, dosta je bilo. Pa ima 15 minuta.
Daj, nisi. Sam niko, nikoga ne prati. Šta je Filip, otkud Filipu toliko snagi da trči? A? Kako brani ovaj golman? Ej bre, Filipe, je. Yeah.
Aj mlađi, još jedan. Nije penal. Pa slobodan udarac. Pa nije bilo u kaznenom prostoru. Nema što tako Galiću, tako slab šut da bude. Da im zove budale od njih. Danas je baš raspoložen za igru. Thank you.
Šta ovaj sad dva minute pred kraj menja. Bravo, sudija.